Moram u toalet. Nema više sapuna, mogu? Ne prilozi! Samo želim... Evo ti sve pare! Uzmi i odlozi! Ruke mi nisu toliko prljave. Hoćete li da čujete vic o kupatilu? Pokušavaš da nas ubiješ! Jao, kako smrdi, beži, šta je? Ne, šta ne radim? Zarazio sam se ružnoćom. Patriče, je li sve u redu? Patriče, šta radiš tu? Voleo bi da znaš, a? I šta će ti ta kesa na glavi? Zašto? Bez razloga. Osim što si me zarazio ružnoćom. Šta ne radim? Ne mogu da izađem ovakav. Seti se onog što smo pričali. U ponosu je moć. To možda važi za tebe, ali ja sam bio jedan od lepotana. A pogledaj me sada. Ružan sam skoro kao ti. I uvijek sam mislio, ne znam šta bih radio da sam toliko ružan. Patriče. Šta će mama da mi kaže? Patriče. Šta ako moja sestra sazna? Patriče. Ja nemam sestru. Šta ne radim? Drugo je kad imaš ružne cipele ili ružnu frizuru, ali... Patriče! Nisi ružan, samo ti smrdi iz usta. Kakvo olakšanje. Šta si jeo, Patriče? Govedinu, piletinu i picu. Šta si jeo od jutros? Govedinu, piletinu i picu. Šta još? Ostatke tvog doručka. Patriče, smrdi nam iz usta zbog mog doručka. Šta hoćeš da kažeš? Hoću da kažem da nismo ružni, samo smrdimo. Smrdimo? Ura! Mi smrdimo. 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 Ura! Liknja smo vas, znaš šta? Mi smrdimo. Ura! Ura! Mi smrdimo. Potpis!